Vidite da je dobra atmosfera. Ajde, odmah da kažemo, gledajte, se to nasmejala tako. Od srca. Ima neki što. Zajedno sa gostima. Čekajte. Da, Dajiće, raspričali smo se s gostima. Profesor doktor Jovan Marić, neuropsihijatar. Nekako, posebno nam je srcu drag. A mene ste prekinuli sa idejom. Uzmeteo da kažem. Doktore, toliko već 45 minuta razgovaramo. Suzana Matović, naša draga, dobro jutro, dobrodošli. Pričali ste u prazno, nismo bili u programu, sad pričate. Sad se tek računa, sad se važi. Sad mogu slobodno da pričam. Može, izvolite. Od prošle nedelje, Žiko, bili ste potpuni hit na naslovnim stranama. Mene su svi zvali, mogu misliti vas, da kažu šta je ovo sa Žikinom pričom na naslovnoj strani Srpskog telegrafa. Priča živi 35 godina. Pridruži nam se po ovom principu, pridruži nam se. Suzana, ja smo isto odreagovali, zašto ste o tome pričali? Pa ne, šta sam ja pričao, nisam, kako ti pričao, lanuo si negde. Ne, ona se... Ja tako kao 30 godina koja je oživela, ali uglavnom ljudi najviše reaguju na priče negde koje su i oni imali iskustveno, pa da li su o tome govorili ili nisu, da li su hteli da prihvate kao istinu ili nisu. Suzana, šta kažeš ti? Pa ljudi kriju mnogo bezazlenije stvari i ovo je stvarno jedan presedan. Žiko, evo ja ti čestitam, dajem ruku. Zahvaljujem. Na hrabrosti. To da drugi muškar pričao takvu priču, iskreno. Ne, on bi ispričao da bi... Podrazumeva pod prevarom, mnogi kažu i nekad i pogled i neka poruka može da izazove i sumnju, a kamoli da bude oprošteno, a zamislite ovako nešto... Da, ono je to rastavljeno, telesni kontakt. Pa dobro, ali vi, doktor, redko ko se s vama slaže? Sve, slažu se. Ali sad će dobro pričati. Pa naravno. Shvatila sam. Ili da ulazite u prazan stav po koferu. Kad ja tamo ono međutim... Mogu je samo jednom kroz rezicu. Ne, možda provjeri. Radoslovnost je ubila mačku. Znate ono, šta je bilo posle? Ste ga nekad negde sačekali i da se skupo plati. Ali, Suzana, ne znam da li ste pratili sva izlaganja profesora Marića i njegove knjige, pretpostavljam da si nešto i čitala. I doktor tu uglavnom pravi striktnu podelu između muške i ženske prevare. I uglavnom žene budu šokirane, kažu nije profesor takav, muškarci su naravno svi na njegovoj strani, jer on kaže da je to potpuno različit način. Ja sam na ženskoj strani, a ne na profesor. Pazi, erotsko emocijo. To se zove da pamti pa vrati. Ali doktore, zašto ste isključivi kada kažete da muškarci, bar sam tako čitala, da varaju bez emocija, a žene sa emocijom. Zato može tako da bude baš za svaku jedinu? Ja imam toga, je to neko uzdržanje, tako foliranje neko i tako dalje. Ali kad se desi to u krevetu, to zaista padaju sve barijere. Sinovima da objasne, a ne samo čerkama. Sinovima to treba objasniti. Problem je muškarcima, sinovima treba objasniti. Nekad. Ja to moram da kažem. Nekad su nestrpljive. Ja ne znam, naravno, nisam u muškoj koži, ali ipak i muškarcima treba nešto da se dopadne kod te suprotne strane. Naspiti šta ja volim. To sam nije popularno. Pa dobro, slažem se, nije popularno. To je interesantno. Skok i tako padne negdje. A to je što prije dođe do željenog cilja, onda krene da se hladi. Uvek bilo. Ali muškarci vole da se potrude. Pa, Boga mi i ne vole nešto u poslednje vreme. Nešto su se muškarci mnogo iskvarili. Sve bi hteli na gotovo, sve na izvolite. Hoćeš, nećeš. Iz prostog razloga što ženska populacija je mnogo veća od muške. Izgubili smo mnogo mladića onih 90-ih godina kada su otišli u inostranstvo da bi se spasili mobilizacije i tako dalje. Onda trbuhom za kruhom, edukacijom, studiranjem. I šta se desilo? Odjednom imamo veći broj žena, veći broj devojaka. I onda jedan moj drug, ja ga pitam, pa dobro bre, koliko ih imaš? A on kaže, pa znaš šta, one mi statistički pripadaju. Jer je na jednog muškarca 7 žena. Pa to je strašno. Ja, Suzana, ali to sam negdje pročitala. Ali je uzrast, treba ne. 100-700. Rađaju se zbog ratova, mladosti i inače muški pol, rizično pol. To se izjedna. Kako ste izveli to? Jedna
jedan muškarac. Tu uniforma je bila uopšte. Ostavlja se pitanje gde je Žikinih 5, 6 žena iz Banja Luka iz vremena vojske. Ko ih je uzeo? A lepe sve Banja Luka. Čuvene po svojoj lepoti. Ali to je vrlo interesantno. Kad imaju identično delo, ja sam to video u školi, kad sam bio ambasador u Afričkim. Ko da odreaguje, šta će koga da privuče? Ne znamo. I ti odnosi. Muški pol se uzbuđuje, on vida. I zato nije veliki broj devojaka, ne samo zbog higijene, nokte i tako dalje, nego gleda u prste muškarca. Razmišljanje za u buduće. Dobro, priježem kao sam. To ono je dobro. I gde su one moje nestale? E, dobro, dobro. Gde su ti oči, Mila Žiko? Sinoć je krenula Dinastija, ne znam da li ste gledali na Pink televiziji. Večeras. Večeras je druga epizoda. Filip je fantastičan u imitaciji Alexis bio prošle nedelje. Pretpostavljam da ima još inspirativnih klikova. Najlepša, po mom shvatanju, koliko se ja sećam. Tako ide prva emisija. Tako ide prva emisija. Samo da podsjetim, eto, baš smo se dotakli i uspomena na Milana Gutovića. 80. godina, kada je Dinastija stvarno drmala svetom, mi smo pravili, Televizija Beograd je pravila parodije na Dinastiju. Te je Milan Gutović bio Carrington. Biljana Ristić je bila Alexis, a ti normalno čedna Kristu. Naplačljiva Kristu. A smo pevali, pa je tu bilo Ljuba Moljac. Bilo je sjajni glumaca, pa smo pravili novogodišnje Dinastije u saradnji sa Televizijom Zagreb, Relja Bašić. A ti pošto si bila plavu? Da, nikad se ne zna. Ostavljamo im da misle tako. Da, nikad se ne zna. Šta kaže Filip? Da, da.